Danas pričamo o tome kako hipnoterapija može da pomogne kod regulisanja težine. Nije važno da li ste od onih koji žele da izgube neku kilažu ili da je dobiju. Hipnoterapija radi vrlo efikasno i u jednom i u drugom slučaju. Postoje brojni razlozi zašto ljudi imaju problem sa regulisanjem težine. Jedan slučaj, recimo, kod ljudi koji imaju više kilograma jeste zato što jedu kada im je dosadno. To su one situacije kada se jede ispred TV-a. Drugi slučaj može da bude da ljudi jedu onda kada u stvari traže ljubav. Da smo svi svedoci toga, ne moram ni da vam verovatno govorim mnogo, u Srbiji je ta kultura izražavanja ljubavi kroz hranu ustoličena vekovima. Zatim treći slučaj može da bude recimo zato što pokušavate da potisnete neko neprijatno iskustvo, to je onaj stress eating, kada želite da kompenzujete za ono što vam se događa trenutno ili ne događa u životu. Zatim jedan od razloga može da bude i strah. Dakle, kada osjećate neki strah, neku paniku, kada se javlja neki osjećaj anksioznosti, ljudi često tada posežu za hranom. Ili recimo može da bude zato što želite da izgradite neki autoritet, da budete primećeni, da čak i svojom fizičkom pojavom zauzimate što veći prostor. Koji god da je uzrok, hipnoterapija odlazi do samog korena problema i zato je toliko efikasna i ljudima koji su se decenijama mučili da regulišu svoju kilažu može da pomogne veoma efikasno. Obično je potrebno svega nekoliko terapija da bi se ušlo u taj program regulisanja težine. Sad naravno svako ima drugačije ciljeve, neko želi da dobije 10 kg, neko želi da izgubi 30. Postavljamo zajedno taj neki vaš cilj, postavljamo plan i uslovno rečeno programiramo vaš podsvesni da vas podržava u tome. Zašto je podsvesni važan kod regulisanja težine? Zato što mi na svesnom nivou možemo da odlučimo sad hoću da smršam 10 kg u roku od 3 meseca i tako dalje, ali pored te svesne odluke, pored tog mentalnog programa, u nama može da postoji neki podsvesni program koji je u direktnoj suprotnosti sa tim svesnim programom. Sad, šta se dešava ako nemamo taj podsvesni program koji je u suprotnosti? Onda stvari funkcionišu super, vi donesete odluku, zacrtate cilj i kroz određene korake ostvarujete taj cilj. Super. Tu je ono gde nam je snaga volje dovoljna. Međutim, ako imate podsvesni program koji je u suprotnosti sa tom odlukom koju ste doneli da smršate ili da dobijete nekoliko kilograma, onda će taj podsvesni program da bude drastično jači. Znači, svi podsvesni programi su uvek mnogo jači od mentalnih programa jer oni rade non stop i zato što oni imaju ulogu da nas čuvaju. I evo daću vam primer koliko duboko može hipnoterapija da ode. Na primjeru jedne gospođe koja je došla već do toga da je život i zdravlje bilo ugroženo zbog njene težine, nije mogla da ode na operaciju dok ne smrša i stalno je pokušavala i posle mesec, 2 dana se vrati. Napravi progres, vrati se, napravi progres, vrati se. To je jasan pokazatelj da tu snaga volje nije dovoljna i da postoji nešto ispod, neki program u podsvesti koji ometa realizaciju te odluke. U njenom slučaju, ona je bila zlostavljena u porodici od strane očuha kao devojčica i obzirom da su i ona i sestre bile izložene tome, njena odluka kao devojčice bila je na jednom nesvesnom nivou da počne da jede jako mnogo, da počne da se goji kako bi bila neatraktivna, neprivlačna tom zlostavljaču. Međutim, naravno, to stanje opasnosti prošlo je nekoliko decenija ranije, ali je taj podsvesni program i dalje ostao i taj podsvesni program u njoj je govorio ako si debela, onda si sigurna. I naravno da jedan podsvesni program koji ima takvo uverenje neće vama dozvoliti tako lako da izgubite kilažu, jer taj program veruje da ako smršate, on će vas u stvari dovesti u stanje životne opasnosti. Dakle, na hipnoterapiji se bavimo time, otkrivanjem tih podsvesnih programa, ne moraju svi biti ovako drastični, ali su svi ti podsvesni programi toliko jaki da dok se njima ne pozabavimo ne možemo da vidimo cilj. Javite se da porazgovaramo o tome koji je cilj koji vi želite da dostignete i da napravimo zajedno plan rada. Vidimo se.